Maria. Pusti me, Maria. Ne mogu ostati na ulicama. Nećeš. Čekaš dok upalih obraza grubo bljutavi isproban na svemu lošem dođem i procedim bezubo da sam ja danas neobično pošten. Marija, vidiš, ja se već poguren slamam. Gomila što je u četvorospratnim gušama salo dubila isturajući očice izgubljene u dugom traganju, smeje se što je ipak među mojim zubima ostalo bajati hmrva bivši draganja. Marija, kako u debelo uho zabosti nežnu reč. Ptica živi od pesme, peva, gladna i zvonka, a ja sam čovek, Marija, prost. Koga je sipljiva noć iskašljala na prljavu ruku presnje, Marija, hoćeš li me takvog? Pusti me, Marija! Zgrčenim prstima davim gvozdeno grlo zvonca. Marija, na ulicama su zveri, na vratu prsti davljenja što bode, boli, otvori svoje dveri. Vidiš, zabili su u oči, iz šešira čiode, pusti me, mala. Ne boj se, što na mom volovskom vratu sede kao planine vlažne žene od znoja gubave. Ja kroz život vučem i to je zato. Milion ogromnih čistih ljubavi i milion miliona malih ljubavi. Ne boj se da ću se opet prilepiti za hiljadu lica devojke Majakovskog u izdajničko vreme mraka. Pa to je ipak dinastija carica krunisanih u srcu jednog ludaka. Marija, priđi. U bestidnosti nagote ili puna plašljivih drhtaja, no daj tvojih usana lepotu, što još iscvala nije. Srce i ja ni jednom ne dožive smo do maja, a u prokletom životu tek stoti april. Marija, pesnik sonete pevati jani, a ja, ceo čovek, sav od mesa, telo tvoje prosto molim, ko što hrišćani hleb naš naslušni daš nam njes, Marija, daj, Marija. Ime tvoje bojim se da ne zaboravim. Kao što se pesnik boji da ne zaboravi nekakvu reč rođenu u mukama noći, veličinom jednaku Bogu, telo tvoje čuvaću i voleti, kao što vojnik osakaćen, bez moći, izlišan, niči i čuva svoju jedinicu nogu, Marija. Nećeš, ne. Znači, opet, dok mračno je sve to, uzeću srce isplakano grozno da ga nosim, ko što u štenaru pseto nosi svoju šapu presečenu vozom. Krvlju svoga srca ja radujem put. Za odeću belu lepi se prašine cveće, oko zemlje, krstiteljive glave, po hiljaditi put, irodijada sunce će da se okreće. I kada moja gomila godina odigra svoje do konca krvlju, označit će se put što vodi ka domu moga oca. Izaći ću prljav od jembe kada ne provodih noći, primaći ću mu se bliže, sagnuću se i na uho mu reći: slušajte, gospodine Bože, kako vam ne dosadi u žile oblaka mreškavih zamakati oči odebljale, a? Hajde da organizujemo vrtešku na drvetu poznavanja dobra i zla.
sve prisutni, bit ćeš u ormanu svakom, a takva ćemo vina poređati po stolu, da će se prohteti zaigrati ki, ka, pu i namrštenom Petru apostolu, a u raju ćemo opet naseliti evice. Naredi i ja ću još noćas sa svih bulevara najlepše device dovesti tebi. Hoćeš? Nećeš? Vrtiš glavom ti, bradati. Mršti sedinu veđa, ti misliš znaš šta je ljubav ta i krila ti iza tvojih leđa. I ja sam anđeo, bejah to bar. Gledah u oči jagnje od šećera, ali ni kobile dobijati na dar vaze od severskog brašna više neće, sve mogući. Ti si izmislio za svakog po dve ruke i svakome si po glavu dao ti. A zašto nisi izmislio da se bez muke može ljubiti? Ljubiti. Ljubiti. Mišljah. Božanstvo si, svemoguće staro, a ti si nedoučeni, majušni bogić samo. Vidiš, ja se saginjem i sare vadim kamu, krilatini tkovi, u raju da ste zbijeni. Gomila perjaša od straha valja se, a tebe, što si tamjanom opijen, rasporit ću odavde do Aljaske. Pusti me, nećete me zaustaviti, lažem li, u pravu li sam ja, ali više ne mogu da budem spokojan, gledajte. Zvezde su. Sklavili i nebo okrvavili od pokolja. Ej, ej. Nebo, skini kapu. Ja dolazim.